Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite emisiju Otkud se i sata. Moje ime je Milivoj Bosnić, a naš večerašnji gost je vršilac dužnosti direktora Direkcije za izgradnju grada Požarevca, gospodin Mitar Karadžić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Karadžiću, vi ste 3 meseca već na funkciji vršioca dužnosti direktora Direkcije za izgradnju, pa zašto tek sada vas vidimo prvi put u studiju i da imate sada prvo ovako jedno gostovanje? Pa razlog je, imam jedan jedini, ja želim da predstavim rezultate, a ne planove. Sva moja dosadašnja organizovanje na rukovodećim pozicijama nisu podrazumevale medijsku pažnju, već isključivo moji izveštaji su davani mojim nadređenim i poslodavcu. Tako da ja razumem kao direktor direkcije da mogu da moram da se obraćam javnosti i da oni svi prate rad direkcije. Vi ste najbitnije preduzeće u funkcionisanju grada. Tako je, jer smo najbitnije preduzeće u funkciji celog grada. Ali ja se najkomotnije osjećam u radnoj nekoj atmosferi, na terenu i bez kamera. I to mi je, eto, mislim da treba da se pojavim samo onda kada trebam nešto bitno da kažem. Ja sam to već pričao ovako medijima i rekao sam da će najvjerojatnije, ali najvjerojatnije ćemo to uraditi u toku početkom sledeće godine, da ćemo preko svih javnih informisanja, naročito preko televizije, da obaveštavamo narod preko Kajrona o svim radovima koji se dešavaju i u gradu i po mesnim zajednicama seoskim i tako će ljudi i građani biti obavešteni šta se radi u njihovoj okolini i koliko će trajati radovi. Dobro, znači imat ćemo prilike češće da vas viđamo uskoro. Pa nadam se. Evo sada, za gledalce koji vas možda i ne znaju, vi ste Požarevljani, ali ste rano otišli iz Požarevca pre nekih 20-ak, možda i više godina, gde ste se dokazivali, kažem, u nekim firmama, pričat ćemo o tome, pa da vas ne predstavljam ja, najbolje je bilo da nam kažete ukratko neku vašu radnu biografiju gde ste vi bili i šta vas je to motivisalo da se vratite u Požarevac? Pa, moja radna biografija počela je baš u Požarevcu. Znači, radio sam kao direktor centra u autokući Stig Požarevac. Nakon toga sam otišao u Beograd i radio sam u javnim preduzećima Termoelektrana Nikola Tesla Obrenovac i nakon toga u javnom preduzeću Pošta Srbije. I poslednjih 10 godina sam kao direktor postprodaje u jednoj velikoj firmi, privatnoj, Auto Čačak. I sada, znači, imali ste rad u privatnoj firmi, radili ste i u državnim ustanovama, a evo sada ste na čelu Direkcije za izgradnju grada Požarevca. Ali prvo da imate iskustvo i u privatnom javnom sektoru, koja je tu osnovna razlika? Pa da vam kažem nešto, prvo bih želeo da pohvalim, u svim tim kompanijama sam ja sticao velike iskustva, imao sam prilike da se i razvijem i ostvarim poslovne kontakte koje sada u direkciji mogu dosta da koristim. Već dugo, ja sam već par meseci pričao sa predsjednikom Skupštine Banetom Spasovićem i on mi je pričao o nekim, kako planira da se razvija ovaj grad i da trebaju da li mogu ja da pomognem i da dođem sa nekim svojim iskustvom, da pomognem da ovaj grad se razvije. To nije bilo kao, ajde da kažemo, lokalni patriota, sam došao da pokušam da stvarno zajedno sa nekim idejama svih ljudi dobre volje ovde u gradu pokušamo da stvarno ovaj Požarevac napravimo mnogo lepšim, da privučemo investitore i da budemo svi koji živimo u ovom gradu, budemo zadovoljni što živimo u ovom gradu. Evo, sada, ono što sam vas pitao, kakav je rad u privatnom sektoru?
Ja znam, ali da kažete našim Pa gledalcima u gradu kako je tamo funkcionisanje, kako u javnom. Pa u privatnom sektoru je, što kaže narod, uvek treba uraditi za juče. Znači uvek odmah, brzina, kvalitet, treba da se odmah nađe rešenja, ne može ništa da čeka. Tako da ja pokušavam sada u ovoj direkciji i u samom gradu da prenesem tu neki elan, brzinu, rešavanje nekih problema, jer definitivno ovo što sam ja za ova 3 meseca video, to je definitivno i u lokalnoj samoupravi i ovde u direkciji mala uspavanost, čekanje na da nešto se pokrene i tako reći da nadam se da ćemo ja i još pojedini ljudi koji su oko mene, da ćemo to razmrdati i da ćemo pokrenuti sve te stvari. Da li mislite da je potrebno više i brže raditi? Da. A to je ono što je nedostajalo, da kažemo, ne samo u direkciji, ali generalno u javnom sektoru Srbije, potrebno je više angažovanja. Tako je. Sada da kažem da nemamo samo prazne priče, poslednje vreme dosta se priča o izgradnji retail centra u Požarevcu, izraelske kompanije Aviv Arlon. Tu ima dosta, da kažemo, dobrih naznaka da se to i desi. Jedna od, da kažem ovako, veoma bitnih informacija da je i predsjednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović na društvenim mrežama objavio da je stiglo pismo o zainteresovanosti za izgradnju ovog retail centra u severnom delu industrijske zone. Kažite vi sada nama šta to tačno znači? Pa da vam kažem prvo da objasnim građanima, retail centar ili parkovi, to su umesto zatvorenih tržnih centara, oni rade, znači shopping, taj centar je na otvorenom i u zelenilu i sa dosta pratićih sadržaja za celu porodicu. Znači, pored, tu ima i igračke, i mobilijere za decu, i ljuljaške, i restorani za muškarce, dok supruge šopinguju i tako. Tako da ima različitih, evo u Pančevu su napravili i prave sada, završavaju bioskop. Multiplex, da. Sad skoro su isto otvorili McDonald's isto u okviru tog retail parka. Da vam kažem nešto, sve to krenulo zato što je predsjednik Skupštine Bane Spasović ugostio ovde izraelskog ambasadora i izraelski ambasador je bio oduševljen prijemom predsjednika, kako ga je ugostio, kako ga je primio, bio je oduševljen i sa našim ljudima, našom srdačnošću i obećao je da će da pomogne, da nam dovede neku izraelsku firmu i eto, vrlo brzo, eto, to se i ostvarilo. Ali ne ide to baš sve tako, da kažemo, jednostavno i lako. Ja pretpostavljam da i mnogi gradovi iz okruženja našega i u Srbiji žele takav jedan, da kažemo, objekat, to jest retail centar u svojoj blizini. Da, taj retail centar znači, otvorit će se sa, te radnje će biti sa brendovima velikih svetskih proizvođača, čak i domaćih proizvođača i tako da pored u tim pregovorima, pored predsjednika Skupštine je i Marko Savić, koji je član gradskog veća i za lokalni ekonomski razvoj. Uključeni u tome, mi smo već obavili više sastanaka sa predstavnicima, tako da sve ide ka tome da ćemo potpisati ugovor. Normalno sad očekuje se na lokalnoj samoupravi i gradskoj upravi da pokrenu taj konkurs, da će oni da se jave i da kupe. To je u industrijskoj zoni koju smo skoro napravili. Ta industrijska zona je kompletno pokrivena infrastrukturom.
znači i kanalizacijom i fekalnom kanalizacijom, strujom, ima prošao i gas, trafoje ima, tako da samo treba dođu i da naprave svoj taj retail park. Oni planiraju da kupe negde oko 6 hektara i 29 ari. To su otprilike 3 placa u tom severnom delu industrijske zone. Kažite nam, da li je to i mogućnost zapošljavanja ljudi? Da, mi kad smo bili, pozvani smo bili u Pančevu, pošto je Pančevo prvi otvorio taj retail park i bili smo gosti Arlona i bili smo gosti gradonačelnika Pančeva. Tamo smo vidjeli, malo smo razgovarali sa gradonačelnikom šta je to potrebno da On vam je preneo utiske. Da, preneo utiske kakve se saradnja između Arlona i grada i to su stvarno, nema šta da se kaže, Arlon je vrlo odgovorna firma, ona pored prati svaku akciju koju lokalna samouprava hoće da u gradu da uradi, on ih prati i novčano i znači oni su u okviru posle van tog parka napravili, u blizini ima jedan park u Pančevu gde su napravili neke za skateboardove park, pa penjalice, kao neke veštačke stene, da, pa igrališta za decu. Znači sve to Arlon radio, često prave u tom parku koncerte za poznate pevače i to sve grad ne košta ništa. Znači sve to Arlon finansira, tako da smatram da je pun pogodak da Požarevac dobije tako nešto. Evo, naša ekipa je bila sa vama baš u Pančevu, pa dok mi pričamo, zamolit ću reći da nam pusti i snimke odatle. Šta je ono što je vama gradonačelnik Pančeva, gospodin Saša Pavlov, rekao za tu investiciju? Da li je to bio pun pogodak? Da, njihova saradnja i oni tvrde da je Arlon vrlo društveno odgovorna firma i da li je Pančevo, pošto smo bili tamo, vidimo da je dobilo kao još jedan centar grada. Tako je, znači oni kažu pored svog centra koji imaju napravili jedan centar i sada zahvaljujući tom parku, taj deo grada gde su napravili park, počelo je da se već neki investitori da taj deo grada da prave projekte da se širi grad Pančevo prema toj strani, na tom delu, prave se novi stambeni objekti, tako reći Pančevo je sad dobilo 2 centra gde ljudi borave. Dok idu i slike, tu smo čuli isto od gradonačelnika Pančeva da imaju valjda 7000 parking mesta. U Požarevcu će biti možda malo manje ili to neka približna? Pa, bit će malo manje. Ja od gradonačelnika Pančeva smo dobili da je Arlon zaposlio 500 ljudi za taj park. Mi predviđamo oko 300-350 ljudi da će se zaposliti naših sugrađana u tom parku kada se bude otvorio. Nije samo, mi smo razgovarali sa Arlonom, vrlo je bitno, oni imaju svoju neku, svoje izvođače, ali i to je predsjednik Skupštine priča s njima, da li oni su voljni da čak i naše ljude, naše firme koje su prisutne u Požarevcu, da ih iskoriste, da oni učestvuju u izgradnji takvog nekog parka, što je isto vrlo pozitivno i veoma dobro za naš grad. Tu ima dosta prodavnica, to smo rekli, da ne spominjemo sada marke, ali to su uglavnom prodavnice koje su dostupne prosječnom potrošaču. Da, to je i cilj Arlona, nije cilj Arlonu da dovede neke brendove koji nisu
široku potrošnju. Potrošnju. Prema tome, i uvek i oni isto utiču na svoje zakupce da uvek ima nekih popusta i tako da zato je i u Pančevu isto dosta taj deo sad tog parka je svaki dan pun. Znači mi kad smo bili isto, videli ste vi, to je bilo i hladno i Duo i vetar i čak i kiša, ali je puno bilo, znači nisi imao da se okreneš. Vi ste bili ovih dana i u Zrenjaninu gde je otvoren još jedan retail centar, pa kakvi su vam tamo utisci, da li ste možda ostvarili još neke kontakte sa ljudima iz ove kompanije? Pa, mi smo juče išli na otvaranje, sinoć smo bili, na otvaranju tog retail parka u Zrenjaninu. Tamo je bio prisutan izraelski ambasador koji je sa oduševljenjem predsjedniku Skupštine rekao da, i pošto je bio prisutan i vlasnik te izraelske kompanije, rekao je, ajde kad ćemo da počnemo da radimo i u Požarevcu. Tako da, to je sve onako lepa vest. Još ništa nije gotovo, ali ide se ka cilju. Da, 12. novembra treba da nam dođu, pošto oni imaju više vlasnika, doći i ostali vlasnici da pogledaju. Mi se nadamo da ćemo sve ono što oni traže da ispunimo i da ćemo samo da privedemo nameni to što oni žele. Tako da mislim da ćemo do kraja godine uspeti da, i njihov je cilj da do kraja godine sve to završimo, papirologiju, i da se to završi, da bi oni mogli već da dobiju građevinsku dozvolu i da mi već od januara meseca oni počnu sa radovima ako to vreme omogući. Za razliku, evo, na primjer, oni gde su bili u Zrenjaninu, oni su to bukvalno uradili na livadi, gde nije bilo infrastrukture nikakve, oni su to sve morali i uradili su za 9 meseci. Mi smatramo da, i oni smatraju da to će biti, smatraju da će biti dosta, pa optimalan rok, i samim tim što na toj industrijskoj našoj zoni postoji već infrastruktura, nema šta da se, jednom moramo neke ulice još da promenimo, to ćemo već umeđu vremenu dok oni počinju zidanje, mi ćemo to srediti, jer to je interes cele lokalne samouprave da se to uradi onako kako treba. Znači, ako bi sve išlo kako treba, ako se potpiše konačan ugovor o tome, znači sledeće godine, krajem sledeće godine, da, očekujemo septembar, oktobar, novembar, da će to biti otvaranje tog retail parka. Nadamo se će tako i biti. Sada da pređemo mi na direkciju i na radove koje vi izvodite. A prvo da, jedna konstatacija, već smo i rekli na početku da se slabo stojite ispred kamere. Ljudi mogu da vas vide na terenu. Vi dosta idete po terenima gde se izvode radove. To, neko kaže ranije, baš i nije bila praksa. Pa, tu se vraćamo sa početka emisije. Znači, ja stvarno, moj posao je, ja smatram normalnim da treba da ispratimo od početka do kraja svaku fazu u bilo kojoj rekonstrukciji, i da li je investicija ili samo rekonstrukcija. Bitno mi je, i pošto nadzor sve to prati nadzor, ljudi iz direkcije, dosta često zajedno sa nadzorom odlazim na teren i gledamo dokle šta stiglo, da li ima problema na terenu i rešavamo odmah na licu mesta. Bez prisustva kamere? Bez prisustva kamere, da. Evo da kažemo, efekat toga što vi idete po terenima, to je, imamo situaciju u mesnoj zajednici Zabela. Tu su bile postavljene cevi za kanalizacionu mrežu, međutim, vi ste stopirali te radove. Zašto? Čujemo da ima malo i negoduju građani, ali objasnite nam šta je tu bilo, zašto ste zaustavili te radove? Pa,
Prvo bih hteo da se zahvalim meštanima Zabele koji su uvažili objašnjenje koje sam im dao i razume da u najvišem njihovom interesu da se postave adekvatne cevi kako kasnije ne bi dolazio do problema. Naš izvođač koji smo mi odabrali da kažem iz dobre namere, pošto smo promenili trasu gde će da se polažu cevi, projektant je predvideo kvalitet cevi mnogo bolji nego što je počeo izvođač da stavi. Pošto smo mi promenili trasu i stavili smo to da se radi da se kopa rov u zemlji, na travnatom delu. Sam izvođač je bez naše odobrenja promenio samo kvalitet cevi i mi smo to onda zaustavili, pošto je on već nabavio te cevi, mogli smo da zaustavimo radove dok ne nabavi nove i čim je nabavio nove, on je evo sad nastavio sa radovima i polaže cevi one koje su predviđene na ugovoru. To je bio mali nesporazum i samo nisu shvatili ozbiljno da ćemo mi stvarno da prekinemo sa radovima. To je jedino... Pa ja se ne varam, to je prvi put da jedno javno preduzeće stopiralo radove. Pa ja sam tako, mislim, meni je to sasvim normalno. Niti imamo mi nešto protiv izvođača, tako i on shvatio. Ja sam posle obavio s njim razgovor, pozvao sam ga kod mene u direkciju da mu objasnim da niko nema ništa protiv njega, samo mora da se radi onako kako je predviđeno ugovorom i da smo mi ti koji možemo nešto da promenimo, a ne izvođač. Evo još, opet moramo na to bez prisustva kamere, mora da se nadovežemo. Dosta ulice u gradu bilo rekonstruisano, otvoreno, čak i kružni tok na ulazu u grad Požarevac je otvoren, a tu je opet nije bilo svečanih rezanje vrpce i tako to, kako se to već naviklo kod nas. Da li će to tako biti u buduće? Pa da vam kažem nešto, što se tiče tih kamera, ja ću to što manje, ja ću stvarno se pojavljati na kamerama samo za neke stvarno kapitalne stvari koje se odvijaju u gradu. Inače, moj obilazak gradilišta spada u moj opis posla i da zajedno sa svojim saradnicima obilazim. Tako da, kao što i nadzor ima svaki dan da ide, ja ne moram svaki dan, ali često zajedno sa njima obilazim, kao što sam rekao, tako da smatram da to je sasvim normalna stvar da se to radi, tako. Za vas je normalno, za neke nije bilo. Evo, nedavno na konferenciji za medije koja je bila održana u gradskom odboru Srpske napredne stranke, predsjednik te stranke, predsjednik Skupštine grada Požarevca, Bane Spasović je rekao da je direkcija po prvi put, ja mislim da ću ga citirati, u istoriji Požarevca, u novijoj istoriji Požarevca ima tako visok procenat završetka radova. Evo sad ispravite mi, to je kažite podatak koliko je sad procenat izvršenja radova, koliko vi očekujete do kraja godine i kako to da sada se dešavaju takve oscilacije. Prošle godine, ja mislim, bilo 45 i to oko 40%, a da sad, kako sam ja čuo, bit će čak 90%. Pa da vam kažem nešto, mislim da samo je u pitanju organizacija i da nema čekanja. Znači, ja sam tako i sa svojim saradnicima rekao da ne želim uopšte da čujem da nešto ne može ili da nešto koči i da čekamo da neko drugi reši. Znači, mi moramo sami da rešimo svaki problem. I mi trebamo da jurimo taj problem i da mi tamo rešavamo ako ima problemi u gradu i saradnja sa gradom. Tako da, mislim, samo sa tim nekim stvarima i normalno ja sam organizaciono malo neke stvari promenio. Čekam sada, trebalo bi danas, evo baš danas na gradskom veću da se, danas je na gradskom veću, jutros je odrađeno, prihvaćena je sistematizacija, promenio se sistematizaciju, jer definitivno direkcija falio je stručni kadar. Direkcija je osnovana još odavno i ta njena osnovna stvar zbog čega je i osnovana, taj cilj osnivanja te direkcije je malo bio potpuno urušen. Ja kad sam došao već bavili smo se stvarno nekim stvarima koje treba raditi, ali treba i mnogo više raditi, jer mi
stvarno trebamo da, kao direkcija, da budemo, da utičemo na strategiju i na razvoj ovog grada i da budemo nosioci svega toga. Tako da sad moramo da primimo nove ljude. Mislim da ću imati podršku lokalne samouprave, gradonačelnika i predsjednika Skupštine. Tako da očekujem tek u nekom narednom periodu da direkcija radi stvarno onako kako treba. Mislim da su građani već vidjeli da moji saradnici i ja mnogo ozbiljnije shvatamo taj posao i da je kvalitet izvođenja tih radova je na mnogo većem nivou nego što je do sada bilo. Samim tim je i zato i taj procenat izvršenja taj mnogo veći. Opet pominjem, finansijski nije, ali je fizički, znači pokretanje svih tih poslova je preko 70 nešto posto onog što mi smo trebali da uradimo. Kada ste došli na čelo Direkcije za izgradnju, šta vam je bio glavni problem? Šta ste, da kažemo, evidentirali kao najveći problem? Pa da ne kažem, ljudi su u direkciji nisu imali, pojedini ljudi, znači koji su želeli da rade i koji su stvarno imaju entuzijazam. Ja sam im to samo podigao i samopouzdanje sam im podigao i u stvari moj cilj jeste bio da promenim i rekao sam im da želimo da svi zajedno promenimo sliku direkcije, jer direkcija, svi znamo da je imala veoma loš Negativnu konotaciju kad se pomeni direkcija. Ne kažem da je sve sređeno i da je sve onako kako, da je sve idealno sad u direkciji, nije, ali mislim da idemo pravim koracima, da stvarno ljudi nemaju više potrebe da razmišljaju da razmišljaju tako i mislim da će direkcija već sledeće godine imati 100% poverenje građana. Kažite nam sad ono što interesuje građane. Šta se trenutno radi u gradu Požarevcu? Naravno, malo, da kažem, ako značajnije investicije, ne moramo baš sve u detalj. Gde su trenutno radovi? Kada vi očekujete završetak? Šta je najbitnije od toga što se sada radi? Pa ono što se sada radi ima mnogo. Najvažnije to su te kapitalne investicije koje su, radimo fekalne kanalizacije, naročito oko izvorišta Ključ. Znači završavamo neke faze i primarnog voda i sekundarna voda, to je Lučica, Poljana i Prugovo. Radimo na naselju Ljubičevo isto fekalnu kanalizaciju. Kad to sve završimo, potpuno će biti zaštićen što se tiče i onda treba, znači, lokalna samouprava zajedno sa nama svima da te septičke jame koje su se koristile do sada i koje truju našu zemlju, da se zatvore i da se, jer pokreće se celo, kompletno taj, pored fekalnih kanalizacija po, kažemo, okolini Ključa, radimo fekalne kanalizacije i po gradu i naš cilj je sledeće godine, evo sad u ovom rebalansu radit ćemo preko 20 projekata fekalne i kišne kanalizacije za sledeću godinu. U ovoj godini još radimo kišne kanalizacije u Varoško brdo i PP Odrede. Radimo kišnu kanalizaciju u Karađorđevo i u Nevesinskoj Krajevića Marka. Od isto nekih, da kažemo, kapitalnih investicija, kapitalna je sve preko, da kažemo, 5 miliona dinara. Radimo i Kosta Vrašević ulicu. Tu smo malo usporeni, jer toplifikacija radi potpuno desnu stranu toplifikacije, ali ipak očekujemo napred odlično radovi što se tiče toplifikacije. Putevi PZP radi već levu stranu trotoara i sređuje, tako da očekujemo do kraja novembra meseca da će i Kosta Brašević ulica biti
asfaltirana i da će biti spremna za saobraćaj. Kažite nam, da li će se prekinuti s praksom da se neki put asfalt cepa više puta jer nije prošla kanalizacija, pa se menja vodovodna mreža, pa toplifikacija. Da li će to prestati? Da li će najzad početi da se uradi sve komplet, pa da se onda asfaltira, da taj asfalt tu stoji, a ne non stop da se... Pa gledajte, to jeste naš cilj, znači, zato i hoćemo i da zaposlimo građevince koji će projektovati ovde kod nas, a ne da plaćamo projekte, da rade neke firme iz drugih gradova. Znači, hoćete da imate u vašoj firmi projektanta koji će raditi te kapitalne, da kažem, ulice gde mora da se rade potpuno i da se zadižu i trotoari i da se zadižu šahte i da se menjaju, pomeraju bandere i znači i tako da dok se evo sad sledeće godine plan nam je Šumadijsku kompletno gradimo. To sam teo da vas pitam, ta ulica je stvarno u lošem stanju. Jeste, znači to je plan sigurno u 2016. da se radi, sad ćemo raditi projekat ove godine, projekat te Šumadijske ulice i sledeće godine će da se odmah, čim se usvoji, čim imamo sredstva, da počnemo radove te ulice Šumadijske. Inače, što se tiče kapitalnih, sada radimo još Dunavsku ulicu, isto fekalnu kanalizaciju sekundarnu i ovo što smo pomenjali sada, fekalnu kanalizaciju u Zabeli. Završena je fekalna kanalizacija u KP domu Zabela i sada sledeće godine se radi druga faza i tako da će da se spoji Zabela sa Požarevcem i da se kompletno uradi fekalna kanalizacija u tom naselju. Evo, prema što pređemo, naravno, planovima za narednu godinu, naravno šta je najbitnije, evo sad ste spomenuli da nemate projektante. Ja se ne varam, izvinite, ako imam dobru informaciju, vi nemate ni geometre, a direkcija ste za izgradnju. I treba da zaposlite nove ljude. Znamo kakva je politika za zapošljavanje sada. Da li će, vi ako zaposlite nove ljude, da li ćete uštedeti novac ili ćete ga izgubiti? Pa, evo, čekam, znači, pošto nije bilo u sistematizaciji uopšte geometra, u novoj sistematizaciji koja je jutros usvojena, predvideo sam i geometra i geometarskog tehničara. Moj cilj je sada da pišem zahtev lokalnoj samoupravi za saglasnost da primim takve ljude. Nisu samo oni potrebni, potrebno mi je, pošto je u poslednjih 2 godine bilo dosta odliva stručnog kadra, smatram da mi mora da se pojačamo, znači meni treba i saobraćajac, treba mi inženjer hidrosmera, to sve projektanti. Baziram to primanje ljudi na finansijskoj konstrukciji, jer smatram, i napravili smo već tu finansijsku konstrukciju, smatram da primanja tih ljudi, njihovih plata, će ne da samo pokrije nego će se trostruko ušteda će biti u budžetu primanjem tih ljudi. Umesto da unajmljujete geometra i sa strane, kako sam čuo, neki put dođu da i ne znaju ulice. Mi smo prethodnih godina za geometarske usluge sigurno izdvajali znatna sredstva, preko 10 miliona, a nas, na primjer, 2 geometra, da ih primimo za stalno, da primaju platu godišnje otprilike odvaja se 2,5 miliona dinara, 3. Znači, stvarno je velika ušteda samo na geometrima, a gde su inženjeri koji bi radili projekte umesto da plaćamo te projekte, tako da smatram... Biste ih imali stalno na raspolaganju. I stalno na raspolaganju. Znači, geometri ne služe samo za projekte, nego eto i kad nadzor izlazi pa ima neke probleme ili sumnja u nivoje, on može da povuče svog geometra i da mu pomogne na nadzoru i tako da ima, mislim, mi ćemo to stvarno bazirati na finansijskoj podlozi. Sada o planovima za narednu godinu, ako sve bude u redu, krenut će izgradnja ovog retail centra kao što smo spomenuli, ali šta je ono što ćete vi još raditi u 2016. godini? Pa da vam kažem nešto, mi
Ja kao direktor dosta planiram, ali ne zavisi dosta od nas. Znači, ja moram prvo da dobijem od lokalne samouprave koliko ja raspolažem para. Znači, mi do sada smo direkcije raspolagala preko, u ovoj godini smo imali negde oko milijardu i 300-400 miliona, sad sa rebalansom imamo 300-400 miliona koje treba da potrošimo. Sad samo u ovom rebalansu imamo preko 60-70 stavki, evo sad za 2 meseca, bukvalno novembra i decembra, ja moram i da napravim i javnu nabavku i da raspišem, da izaberem izvođače i da završim to do nove godine, da potrošim te pare. I dobro je to što smo mi u tom rebalansu tražili dosta, preko 23 projekata da uradimo mi sami. Nešto ćemo, normalno nećemo moći zato što nemam još te ljude, pa ćemo morati da nam urede opet neke sa strane firme, ali očekujem da ćemo sledeće godine to mnogo bolje planirati uz nove ljude, uz nove kadrove. A kada ćemo se mi videti drugi put, da li ćemo čekati 3 meseca ili... Pa nećemo 3 meseca, eto, ja očekujem već početkom novembra da ćemo dobiti koliko je to direkcija treba da raspolaže parama i koliko treba da potroši da bi mi napravili neke planove. Trebamo da sednemo, ja, gradonačelnik i predsjednik Skupštine i još ljudi koji su za strategiju i razvoj i da vidimo šta to planiramo sledeće godine da uradimo kapitalno i da i onda ću ja moći znati gde ću da potrošim te pare. Gospodin Karadžiću, ja vam se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. Vidjet ćemo se mi uskoro u emisiji, a nadam se i na terenu da ćemo imati razloga da se vidimo, da će biti nekih velikih investicija i radova. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala, znači pogađajte već kad nešto odradimo, ja ću biti ovde. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite uz program Regionalni sat televizije.